Ti si jedini normalan čovjek ovdje koji poštuje mene i muziku stvara. A ovi ljudi idu na posao i rade za 20.000 dinara. Ja te volim što si dobar. Brata, nek ti Bog da zdravlja, ljubavi i sreće. Biće bolje jednog dana, kada dođem sa Kale Megdana. Možda će to neko da vidi, ali nema šanse sada. Dok na polju crna kiša pada, nevin čovek Kale ima da strada. Ovaj crno vreme, to je brate teško breme. U ovom čoveku ima nešto što je dobro, pozitivno. Ja sam čovek iz daleka, mene brate nešto lepo čeka. Biće bolje. Raduj se životu. Raduj se ti, raduj se ti u ovom životu, čoveče. Oh yeah, oh yeah, raduj se, raduj se, raduj se brate, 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 čoveče, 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 raduj se, čoveče. Kad bi svi bili kao ovaj čovjek što svira, stvarno, bilo bi stvarno okej, pošto nije, baš mi žao. Te svet zao i sunce krao. Niko nam ništa nije dao, da. Morali smo sami da se snađemo i za hleb, i za jogurt, i za mleko, i za bilo šta u životu. Strašno. Kako je ovo došlo vreme, bolje mrtav nego živ. A baš mi je obradovao ovaj dečko, ovaj, što je ovaj, svirao. Lepo svira. I srce me pozitivno dira. Baš okej, volim ga. Volim čoveka koji svira. I u srce me ligira. Ha ha. Biće bolje jednog dana. Wow.